Ti si bio, dakle, tu video si kako to izgleda i taj politički život i ostalo. Znamo i da su oni Šešelj bili kumovi, Da. da su se rastali onako na jedan loš način. Da li si imao možda ponudu da pređeš na tu drugu stranu, gde su radikali? Nisam, ja nisam bio ni na jednu stranu, ja sam pratio Gišku radi drugarstva. Znači, da je Giška prešao, prešao bi ja. Uopšte mi nije zanimalo ni kakav Vuk Đašković i ma, ne interesuje me, baš da se ne vraća na ono. Nam, kogod dođe na vlast, neće ukinuti ni zatvore, ni policiju i dalje ćemo mi biti progonjeni i hapšeni. Rekao sam ti ono, meni nađu pištolj i prebiju me ko konje i dobijem godinu dana, recimo ovog puste. Razumeš, ljude koji su